Humanitarni koncert za Sašu Nastića, kome je potrebna hitna transplantacija jetre u Turskoj, održat će se 2. i 3. juna 2019. godine od 18 časova u beogradskom klubu Puls, Ruzveltova broj 1 ispod Vukovog spomenika. Saša, koji je rođen 1977. godine, je sve do februara 2019. živeo veoma aktivno, kao i svaki zaposleni otac dvojice živahnih dečaka. Krajem marta 2019. godine Saši je postavljena dijagnoza maligni tumor jetre. Sašinoj porodici ostala je samo jedna nada, transplantacija jetre u Istanbulu. Sada, uz pomoć članova porodice, kolega, prijatelja i ljudi velikog srca, sakupljaju novac za transplantaciju jetre u Turskoj. Dajmo Saši vetar u leđa i pomozimo mu da nastavi život kakav zaslužuje. 30 klubskih cover i autorskih rock bendova iz Beograda i Srbije odazvalo se pozivu da učestvuje na ovom humanitarnom koncertu 2. i 3. juna. Humanitarna manifestacija traje 2 dana, a početak koncerta je od 18 časova do kasno u noć. Ulaz je slobodan, svako ko bude želeo da donira moći će to da učini na samom ulazu u klub ili kasnije tokom koncerta. Hvala svim ljudima velikog srca. Vidimo se 2. i 3. juna u klubu Puls. Da damo puls životu. Dobro jutro. Bilo bi lepo da se svakog jutra probudimo i prisetimo šta smo lepo učinili prethodnog dana i da li smo nekome izazvali osmeh ili pomogli koliko god možemo da neko bude zdraviji. Ja sam Jelena Barac, u emisiji Uz jutarnju kafu pričat ćemo o velikom humanitarnom koncertu sa Natalijom Petrović. Dobro jutro. Dobro jutro. I Sašo Milošević. Dobro jutro. Dobro jutro. Organizatorima projekta Muzikom za život. Pa evo, pre svega, Saša, da počnemo od toga kakav je ovo projekat i koja je svrha projekta. Svrha projekta je čisto da budemo ljudi, da budemo humani. Sve ono što smo zaboravili u proteklih, da ja pamtim, 30 godina. Da pomognemo nekome, da spasimo život, da pokušamo da spasimo život i da uspemo u tome. Pokažemo dobru volju, veliko srce. Kako je sve počelo ovo? Počelo sasvim slučajno, pošto sam i ranije učestvovao sa nekim ljudima na nekim sličnim projektima. Žena koja direktno je u porodici čoveka, to je Saša Nastića, obratila se mom prijatelju, da li bi mogao nekako da joj pomogne. On je par dana razmišljao i setio se mene, nazvao telefonom, rekao i ja krenuo u tome. Znači, Nataliju koju sam upoznao pre 2 meseca, slučajno je spomenuo šta nameravam da uradim. Devojka poslije 15 minuta kaže imamo koncert. Pa nekako se humani ljudi prepoznaju i recite mi, Natalija, koliko je bilo teško organizovati sve ovo? Pa u principu nije bilo teško. Treba dosta vremena, treba dosta truda, pogotovo zato što ako je manje ljudi, ako je više, opet mi smo krenuli sale sami ja, pa onda kogod je hteo da pomogne, super, ali je nevjerojatno bilo to koliko su se bendovi odazivali i hteli bez pogovora tako nešto. Mislim, mi da smo nastavili, ovo je moglo da traje i 4-5 dana, sigurno bilo bi bendova koji su hteli da sviraju, tako da ja negde vidim ovaj projekat da može da zaživi i za kasnije. Vi ste nešto skoro počeli, imali ste prilično... Pa možda 2 nedelje radimo na svemu ovom. I za 2 nedelje... Preko 30 bendova, koliko sam ja, tako? Javilo se generalno preko 30. Eto, mi smo uklopili nekih do 30, 29 mislim da će biti, što je ozbiljan broj. Podelili ste to u 2 dana? U 2. U 2 dana i prvi dan, ili imate onako okvirno po 15 bendova ili... Da, stavili smo baš po 15 da bude, pa tako smo ih rasporedili. Do duboko u noć? Baš tako. Do 1-1-2 da se ljudi pripreme. Inače, kakav je plan što se tiče samog doniranja? Kako ste to zamislili? Pa zamislili smo da na ulazu bude kutija u kojoj će ljudi moći koliko želi, može u tom momentu da odvoji, super. Takođe će kutija postojati u lokalu za slučaj da neko zaboravi dok uđe, dok se skida, dok se vis pozdravlja, da može u toku večeri, ali dok sluša koncerte, opet da ostavi nešto u tu kutiju. To je ono što je za sad primarno, ljudi znaju, mi aktivno reklamiramo i taj žiro račun na koji može da se uplati novac,
kao i SMS poruka, pa svako ko kako može, bilo bi lepo. Da, trebalo bi Saša samo da napomenemo i da je Saša Nastić pri humanitarnoj, to jest, je li tako, organizaciji Aleksandra Šapić. Da, da, on ima svoju šifru, čovjek realno postoji. Mi bi više volili da on ne postoji, ne bi trebali ovako nešto, da niko od takvih ljudi ne postoji. Čovjek postoji, nema laži, nema prevare, pošto smo mi malo svi kao narod skeptični. Aleksandar Šapić nije reklama, odmah da kažem. Svi dobro znamo njegov humanitarni rad i toliko će o tome, s te strane. Ovo je nevezano od toga, ovo je čisto ljudski. Mi smo, nismo ni organizacija, ni udruženje, ni politička stranka, mi smo više velik broj entuzijasta koji je uključen u ovo između, evo, mi se slikamo ovde, ja i Natalija smo ti, eto, koji se vidimo, masa ljudi još tu koji se ne vide, šta od tehničara, šta od ljudi dobre volje, šta od bezbeđenja. Moram da pohvalim klub Puls, nekadašnji Underworld, Rooseveltova broj 1, koji su nam od prvog dana izašli u susret. Sve što treba i gazdu Pero, ovom prilikom ga pozdravljam. Sve nam je ponudio od obezbeđenja, šanka, konobara, sve što treba, tonca, tehnike, sve nam je čovjek dao na raspolaganju, tako da jednostavno jedno veliko hvala za njega. Samo da se vratimo samo na problem Saše Nastića, rekli smo da se prikuplja novac za transplantaciju u Turskoj, je li tako? Da, da. Znači, transplantacija koja mu je trenutno jedini spas da nastavi život, da se vrati svojoj porodici, svojoj deci. On je u dobrom trenutnom zdravstvenom stanju. Pre transplantacije mora da samo završi neke preglede i neke terapije u Grčkoj. Ja se nadam da već u ponedeljak on putuje u Grčku, gdje će doktori u Grčkoj da ga pripreme za tu transplantaciju. Nažalost, transplantacija jako mnogo košta. Mislim, jako mnogo, to je relativna stvar. Ne želim da licitiram. Svi znamo da danas stvarno lečenje mnogo košta. Mislim da to što njemu treba da se prikupi je nešto što je stvarno realno i što možemo svi, ako bi naše malo svi dali, za njega bi to bilo mnogo i mislim da je velika šansa da može da se pomogne čovjeku i trebalo bi to da se uradi stvarno. Pretpostavljam da ste objavili na društvenim mrežama, kakav je odaziv? Za sada, koliko sam ja poznat, to će vam sigurno Natalija bolje nego ja reći. Ja mislim da je odaziv mnogo, mnogo veći od onoga na što smo mi navikli do sada, baveći se ovako nekim radom duše. I cela kampanja, zahvaljujući dobrim delom i Nataliji, je stvarno, stvarno, stvarno dobila jedan, da kažem, onako žestok uspon i stvarno se javljaju ljudi. Mene je fascinirao odaziv bendova. Ja sam do sada, kad sam cimao bendove, pa ono, bude ovako i onako, ovog puta svi su želeli da sviraju. Stvarno želim da pohvalim sve bendove. Nisu samo vezani bendovi za Beograd, nego za celu Srbiju. Znači, doći nam ljudi iz Novog Sada, doći ljudi iz Šapca. Znači, stvarno hvalim, ništa nisu tražili, samo recite kad sviramo i mi dolazimo, mislim, stvarno velika pohvala. Divno je znati da postoji ljudi velikog srca, to je divno znati. Natalija, Saša kaže da ste vi upućeni u društvene mreže i u tu vrstu organizacije. To je vrlo zbog godina. Pa da, u principu da, mi smo se bazirali najprej na društvene mreže jer nismo znali kako će ovo ide, kojim tokom. I tu najviše ljudi prate, trenutno je takva situacija, mi smo naišli na lep odaziv, pritom to traje iz dana u dan, to je i na Instagramu postoji reklama i na Facebooku, sada su i neke radio stanice takođe, hvala im, izašla u susret, isto izreklamirala, mi smo i te njihove postove takođe šerovali, to jest delili, da tako kažem, pa su to ljudi mogli da vide, da dele dalje. U principu, mene zovu ljudi i pitaju me, gde si, s kim radiš ovo, šta je ovo? Šta je ovo tako veliko, jer to ljudima zaista izgleda tako veliko i mislim da generalno mi činimo veliku stvar, to je najbitnije od svega. A sad sve ostalo, vidjet ćemo, dobar je odaziv, ali to ništa ne mora da znači. Zato smo mi ovde da opet pozovemo ljude, dobre volje da dođu, drugog i trećeg, da uživaju dobre muzici i da eto, učine nešto lepo. Bar će se lepo osjećati ako ništa drugo. Obzirom da ste započeli ovako jednu lepu i humanu stvar i da ste videli da može da se organizuje, može da ste pomogli, hoćete li nastaviti sa... Pa evo, meni uvek se neke ideje javljaju. Natalija je krstila projekat Muzikom za život, što je meni onako stvarno super. Ja sam onda krenuo da razmišljam i baš smo prije neki dan pričali telefonom, sigurno neće da stane na ovome. Biće muzikom za tri tačke i porodilišta i bebe, i biblioteke, i vrtiće, i škole,
i možda neku porodicu koju treba pomoć. Eto, sve što možemo mi nekako s našim malim, nazovi uslovno malim životima da dovatimo, a da pokažemo da ima srca u ovoj zemlji, mi ćemo se truditi da to stvarno pokušamo da izguramo, pa sad je nas put odnese. Da, vi ste sada naveli institucije kojima treba pomoć. Pa ja mislim da nas svakome treba ovoj državi pomoć. Mislim, mi se izvinjamo napred onima kojima nećemo stići da pomognemo. Evo, ovaj put, samo da apelujem, ja bih volio da je Saša jedini čovjek kojim treba pomoć. Nažalost, takvih ljudi, pa cela armija je takvih ljudi kojima se treba pomoć, ne stižu čak ni mnogo veće organizacije da im pomogne. Ja bih volio kad bi ovaj naš apel, vapaj, ne znam kako da ga nazovem, samo jedan čovjek koji finansijski može da pomogne, čuo i rekao, pa čak i nek se potpiše, nek se izreklamira, ali nek uplati taj famozni novac, jer se sve nekako vrti oko tog novca, mislim, stvarno mi je više preko glave toga, sve je oko novca, sve se svelo na novac, sve se svelo na novac. Nažalost, pa dobro, ovo može da bude nekako i posticaj ljudima da kada vide poruku da treba negde da se uplati novac za nečije zdravlje, da svakako to učine. Apsolutno, svi smo mi kao, pa koji god segment života zagrebete, e šta ću ja da uradim, ja ne mogu da uradim. Ja sam te filozofije da moje malo, vaše malo, njeno malo, malo milion ljudi je mnogo. Zamislite 2, 3, 5 miliona, 100 miliona ljudi, nije bitno sad da ne licitiram sa tim malo koliko bi mnogo značilo nekom. Ja samo znam direktno da ovo porodici mnogo znači, da sam na kontaktu svakodnevno s njima. Svesni su oni da mi, da je to, ovo je naša samo kap u moru, njihovom, koliko treba za rešenje njihovog problema, ali sam isto tako svestan da sama pomisao da neko razmišlja o čoveku, ja tog čoveka stvarno lično ne znam. Volio bi da ga upoznam jedno dano i popijemo pivo, ono što se kaže, stvarno bi volio da se i to desi. Ali jednostavno, koliko to njima u ovom momentu znači, samo nek se sad stavi u tu situaciju, koliko bi njemu značilo tako nešto, da neko toliko pokuša da izađe u susret. Da dođemo svi u Puls i da popijemo makar po jedno piće i u kutiju da stavimo koliko ko može uopšte, da se ne radi o tome da li je to 100, 200 dinara, 1000, 10.000 dinara, koliko ko može, je li tako, Natalija, da odvoji te večeri. Natalija, nastupate i vi te večeri? Da, ponedeljak. Pa ima nas dosta, mislim, mi smo zapravo krenuli tako, okej, ajde da nađemo bendove, pa ići ćemo, ići će Saletov, kao imamo dva, super, krenuli smo od nečeg, pa makar i bilo dva, nema veze, ajde, mi ćemo napraviti. E, onda je krenulo telefoni, društvene mreže i onda kad je bilo, onda smo stali, pa dobro, mi u krajnjoj liniji ne moramo, ako baš bude problem, ni da sviramo, nije ni važno, kad već to organizamo, šta ima veze. I onda čak se ljudi šta, kako vi kao organizujete, a vi da ne svirate, nema smisla. I onda je bilo dobro, ajde, podelit ćemo, da svi imaju negde regularnu satnicu, tako da i mi sviramo pola sata kao i svi ostali bendovi, nema pravila, rasporedili smo kome kako odgovaralo, biće različitih vrsti muzike da se čuje i to je ono negde što je najbitnije. Koja vrsta muzike preovladava? Pa u principu biće jako šareno i zato i pozivam ljude da dođu jer moći da se čuje od rock muzike preko bluza, znači za onako što ja kažem stariju gardu, do nekog metala za mlađe, do rockabilija nekog koji je možda negde već ovde i zaboravljen, ali eto ko voli Elvisa i slično, opet i može i to da čuje, baš će biti onako šareno. Čak idemo i do nekog British popa 80-ih, ima svega, baš svega. Vaš bend? Pa sad malo... Rock? Rockabili? Rock, blues, znači ostali smo verni zvuku. Ne želim ovom prilikom da reklamiram svoj bend. Želim da reklamiram sve bendove koji će da učestvuju tu večer u Pulsu. 2. i 3. jun, 18 časova do kasne u noć, Rooseveltova broj 1. Nećete zažalit, mislim da dugo vremena, koliko ja pamtim, nešto slično nije bilo u Beogradu. Ne, nije bilo zaista. Čak možda taj zvuk, taj urbani zvuk da ga nazovem, mada to možemo sad deklarisati kako god, nemate priliku, možete da čujete pojedinačno sve te bendove po nekim klubovima koje kuda po Srbiji, ali na jednom mestu, dva dana kvalitetnog sviranja, stvarno živog sviranja, jako teško. Ja bih volio da to stvarno preraste u jedan veliki festival, da jednostavno to i produkcijski bude onako malo na jednom većem nivou, ali i ovako smo mi zadovoljni, ovako. Mnogo sam sretan što će to da se desi. Znači, živimo za muziku i malo je to pomalo zaboravljeno, a
Ja dobro znam i pamtim da su rokeri još i u onom nekom, da kažem, sa već romantičnom vremenu znali da daju doprinos. Setimo se samo velikih stadion koncerata, velikih rock svetskih zvezda, kako su oni to nekad radili iz Afriku i za ostale neke regione. Tako mogli bi se malo posjetiti, evocirati te uspomene, ne bi ništa falilo. Ja sam sigurna da ćete uspeti u ovome. Hvala vam što ste bili. Hajde samo još jednom da ponovimo. Znači, 2. i 3. juni. Klub Puls, nekadašnji Underworld, Rooseveltova, broj 1, lako, ispod Lutkov spomenika metro stanica. Dođite da se stvarno provedemo i damo puls u životu. Od 18 časova. Od 18 časova. Nije neko možda vreme reprezentativno u tom smislu, ali moramo da krenemo ranije, jer stvarno treba ispoštovati sve ljude da zasviraju. Tako da jednostavno to je to, ali... Nema reprezentativnog vremena kada je pomoć u pitanju. U svakom slučaju. Vi ćete biti tamo, je li tako, i u nedelju? I u nedelju i u ponedeljak. I u ponedeljak. Hajde da pomognemo, dakle, Saši Nastiću. Hvala još jednom što ste bili sa nama. Vidimo se, mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći da pomognemo i da vas podržimo i u ovoj i u ostalim akcijama. Ja bih samo ovu priliku iskoristio da se pre svega zahvalim bratu Zoranu Bašanoviću Bašketu, koji nam je omogućio da gostujemo na našoj televiziji. Želim vama da se zahvalim što ste nas ugostili. Želim kompletnoj ekipi naše televizije da se zahvalim. Da ne bude samo politika, postoji humani rad. Hvala, jedno veliko od srca hvala u svoje lično ime, u Natalijino ime, u ime kompletne organizacije i u ime porodice Saše Nastića. Želim stvarno jedno veliko, veliko, veliko hvala da kažem. Hvala vama još jednom što ste tako humani i podržavat ćemo vas u svakom slučaju i u buduće. Hvala Natalija, hvala Saša. Mi posle kraće pauze nastavljamo program sa našim gostom Jovanom Tamburovićem.